Poštovani, evo da vam predstavim dva moja nova rada. Ovo su dva kuhinska Santuko noža, ali rađena po Impinoj tehnologiji, jer imaju konkavno ravan rez. Više je vuče na konkavni nego što je takozvani flat rez, i jedan i drugi. U pitanju je takozvani mozaik Damaskus, i jedan i drugi, ali to je monolitni mozaik Damaskus. On je rađen, pogledajte ovde, ovo je opruga od kamiona, amortizer, evo ga jedan, evo drugi, evo iz 3 dela je on rađen. I kod ovog se vidi, ali to je malo teže. A evo od kakve opruge je ona rađena, evo pogledajte. Ovo je 12 mm debelo, to je isečeno, tačkasto je zavareno, onda je išlo na kovačko zavarivanje. Debljina ovog Santuko Impa noža je 5,5 mm, 6 ovde gore, širina je 40 mm, dužina je nekih 17, ovaj drugi je 4,5 mm, debljina, širina je 25 mm, dužina je 130 mm, odnosno 13 cm. I jedan i drugi su monokaljeni. Prvi je kaljen na 60 rokvela, drugi je kaljen na 58. S druge strane, drška je rađena od hrastovine, i jedna i druga. Jedna i druga drška, i prsten je isto takođe rađen od hrastovine, samo što je ovaj prsten rađen od sveže hrastovine, a ova dva prstena, dela drške su rađena od držaljića od hrastovine koje je u toku rada bajcovano znojem, već kako prljavštinom i sve, i onda je dobilo malo neku, ne znam, svetliju boju. Posle toga je rađen bajc mašinskim uljem, svežim mašinskim uljem, i onda prerađenim mašinskim uljem. Noževi su, pogledajte kako ležu u ruci, noževi su namenjeni za profesionalne kuvare, naravno može i za lovce, zašto da ne, i jedan i drugi imaju balans pomeren napred. Kažem, u pitanju su Santuko noževi po Impinoj tehnologiji, ne klasični japanski Santuko noževi, zbog ugla koji imaju, znači imaju konkavni rez. Evo pogledajte, možda se to malo i bolje vidi. A opet kažem, ovo je takozvani Damaskus monolitni mozaik Santuko Impa Knife. Tako možemo da ih nazovemo. Toliko od mene, do nekih narednih novih radova. Veliki pozdrav, a oprostite, samo da napomenem, vidite kako su mu ivice ovde bele, znači to je neki moj Impa stil, gde volim da ivice budu bele, dok ovaj drugi deo je patiniran. Izuzetno su oštri, izuzetno su izdržljivi, na prodaju su i imate garanciju 5 godina. Toliko od mene, prijatno.